Da li verujete paranormalna iskustva? Iskreno, ja nisam. Dok mi se par njih nije desilo, pa tada sam počela da verujem. Ćao svima, ja sam Ančićka i dobrodošli u moj novi video gde čitam vaša paranormalna iskustva. Ćao svima, ja sam Ančićka i danas prosipamo čaj, kao što možete da vidite po naslovu klipa, na vaša paranormalna iskustva. Pre nego što budemo krenuli sa klipom, jedan veliki shoutout za dva nova spilera koja su me zapratila na Instagram profilu Ančićka donja crta. Takođe da znate, sva paranormalna iskustva koja sam dobila su sa Instagrama, tako da zapratite me na Instagramu ukoliko imate vi možda neko vaše iskustvo ili znate da je neko u vašem okruženju imao neku jako čudnu priču i voljeli bi to da podelite sa mnom, obavezno podelite na mom Instagramu, zapratite me tamo. Takođe da znate kako nekako kategorizujem paranormalne iskustva koje mi šaljete, jeste po tome da me pratite na Instagramu. Znači, obavezno me zapratite na Instagramu Ančićka donja crta, zato što videla sam par jako zanimljivih paranormalnih iskustava, ali zašto bi podelila paranormalno iskustvo nekoga ko mene uopšte ni ne prati na Instagramu i generalno nije spiler. Pod broj 2, neću da izaberem paranormalne iskustva koje se očigledno vidi da su fake, znači nešto što bukvalno mi neko prepriča neki horror filma kao stvarno je očigledno da je fake. I treće, neću da uzimam paranormalne iskustva koja vidim da su jako nepregledno napisana, u smislu da pišete baš nepismeno, vidi se da je to onda neko baš dete, da je nezreo i onda zbog takvih stvari, eto da znate, zamolit ću vas u buduće da pišete stvarno pismenije, da me zapratite na Instagramu Ančićka donja crta i nemojte da pišete fake stvari, zato što ovde mi spileri bukvalno neke pojamo, znači prosipamo čaj na prave istinite situacije, na prava istinita paranormalna iskustva. Obavezno bacite subscribe i postanite spiler, malo nam fali da dođemo do 70.000 subscribera, tako da eto, obavezno bacite taj subscribe i lupite like na ovaj klip, a mi možemo da krenemo sa čitanjem vaših paranormalnih iskustava. Prvo paranormalno iskustvo nam dolazi od pišem nešto tamo i kaže: ove godine za zadušnice, moja baka, njen brat i žena njenog brata su otišli na groblje kod mojih dede, prababe i pradede. Kada su pošli, moja baba nije poljubila spomenik, nego je samo krenula u kola. Moja druga baba, žena od babinog brata, je pitala hoće li se pozdraviti tako što će poljubiti spomenik. Bar u mom gradu i okolini se spomenik ili krst poljube kada kreneš i ideš, kao da se pozdravljaš sa mrtvom osobom. Moja baba joj je odgovorila, neću, uskoro ćemo biti zajedno. Nema potrebe da se sada pozdravljamo, uskoro ćemo biti zajedno. Moja druga baba nije shvatila šta se dešava, samo joj je pogledala. Ona je 8. aprila otišla u bolnicu i bila je životno ugrožena. Ja sam se tada molila i našla sam krst koji sam izgubila pre nekoliko godina, te sam ga stavila i čitala sve moguće molitve za ozdravljenje. Kada sam krenula da oblačim pidžamu u nedelju uveče, a moja baba je otišla u bolnicu u četvrtak, primetila sam da nema krsta. Nije mi bilo sve jedno, a bilo je 2 sata u noć. I stvarno nisam mogla da idem i da ga tražim po kući jer su svi spavali. Sutradno sam ga tražila svuda po kući, ali ga nigde nije bilo. Tada je moja majka zvala bolnicu kako bi dali informacije o baki. I doktorka je rekla kako je baka intubirana. Ja sam tada počela da plačem jer je sve bilo u redu dok nisam izgubila krst. Utorak jutro sam se budila u 1, pa u 3, pa u 5, pa u 8. Tada sam otišla u dnevnu sobu i roditelji su mi rekli kako je umrla. Ne znam šta sam tada pomislila kako bih se osjećala bolje, ali u momentu je nešto u mojoj glavi reklo kako baka sedi na fotelji. Naravno nije bilo ništa golim oko vidljivo. Čitavog dana su naš i komšin pas zavijali. Mačke su se ponašale čudno, a kada je tetka babina ćerka koja je došla iz druge države istog dana, kada je čula da je baba životno ugrožena, krenula da vadi stvari iz ranca, u džepu je videla moj krst, a niko nije mogao da ga stavi u njen ranac jer je krst bio oko mog vrata, a da ga je neko pronašao kada je pao, pitao bi čije. Kasnije sam otvorila prozor i tiho rekla: baba, daj mi znak ako si tu. Tada se čulo kako neko lupka u prozor i kroz moju glavu je prošla činjenica ili sam luda ili je ona još tu. Svi su bili u dnevnoj sobi, ja sam bila u mojoj sobi na spratu. Nisam to rekla nikome jer bi verovatno pomislili da sam luda. Kasnije sam ušla u kupatilo istog tog dana u kom je isto
Kasnije sam ušla u kupatilo u kom je istog tog dana crkla sijalica, baš na dan kada je baba umrla i morali smo da upalimo sveću i rekla sam, baba, ako si tu, reci nešto. Sveća se ugasila i čulo se kao da se vrata zaključavaju, samo što ključ bio s unutrašnje strane. Brzo sam izašla napolje, od tada sanjam moju babu svakog dana, ona me ili juri po šumi ili mi daje savete za život koji nisam rekla ni za jedan problem, samo je govorila kako i šta uraditi. Ovo je jedno duže paranormalno iskustvo i pravo ti kažem, možda malo jeste creepy, ali je jako lepo, jer stvarno, znam recimo zbog jednog druga, on je pričao sa ženom koja mu je davala tako neke savete za životne probleme, bukvalno random žena, a s obzirom da je tebi to kao baka i da možeš da pričaš sa bakom u snu i da ti ona stvarno pomaže, to je jako lepo. Hej, već duže vreme gledam tvoje videe i odlučila sam ti ispričati jedno moje paranormalno iskustvo. Da skratim priču. Bila sam na vikendici i na vikendici nema struje, interneta niti signala, sve je bilo super dok je bio dan, ali kada je počeo da pada mrak, ušla sam u kuću i zaključala se. Ostavila sam mobitel u kuhinji, na punjaču i otišla spavat, usred noći me je probudilo kucanje po vratima. Pogledala sam kroz prozor i nije nikoga bilo. Bila sam sigurna da umišljam jer sam bila jako umorna. Opet sam zaspala i za nekoliko minuta me opet probudilo kucanje. I opet nije bilo nikoga. Uzela sam nož i sakrila se iza kreveta, iznad kojeg je bio prozor. Na trećem katu ili na tavanu sam čula korake. U autu su mi bili ključevi i kad sam pokušala da se približim autu, čula sam sve glasnije korake. U tom trenutku sam samo uzletila van, ušla u auto i vratila se u svoje rodno selo. Ali priča koju su mi roditelji kasnije ispričali me jako uplašila. Rekli su mi da na toj vikendici pre rata živao jedan mladi par sa svojim detetom i ti roditelji deteta su bili ubijeni na toj vikendici, a dete su oteli. Moji su mislili da su to sve laži i nisu me hteli plašiti, ali su napravili još goru stvar što mi nisu rekli. I molila bi te da ako ovo negde završi da ostane anonimno. Hvala i veliki pozdrav. Jako jeziva priča, definitivno. Moguće da su to njihove duše, jednostavno zna se da se desi ukoliko su duše nekih ljudi bile mlade i ako su im životi tek tako oduzeti, da jednostavno uzmu i mesta gde su umrli, krenu da proklinju. Leja nam kaže, kad sam se prije možda tjedan dana igrala, mo mama je spavala, a ja sam čula neki čudan zvuk. Išla sam do mame, a mama je rekla da to nije ništa. Zaspala sam sa njom. Te noći sam sanjala da me neko čudovište ubija i da me grebe po nogama. Probudila sam se i imala sam šta videti. Ranu na moje nozi. Pošto je novo, poslaću ti sliku rane. Znam da se ne vidi baš dobro, jer se to desilo prije tjedan dana. Napisala sam ti poruku jer te jako volim gledati na YouTube-u. Meni je ovo jako jezivo i jako mi je čudno što si stavila ovaj smajlić kao da je ono srećan, jer ovo je bukvalno jako, jako creepy, barem meni. Matea kaže, čao, nadam se da ćeš ovo staviti u video. Ovo mi se dogodilo za hrišćanski Božić. Uglavnom, došli su nam sestričini i spavali smo u dnevnom boravku, jer je tamo imalo više mesta za sve. Tada je bio ukrašen bor, drvce, kako god vi to zovete, zovemo jelka, i te noći smo malo duže ostali budni. Ja sam spavala baš na kraj, mislim pokraj kraja, i okrenula sam se dok sam spavala prema boru i samo odjednom osjećala sam kao da neko gleda u mene. Otvorila sam oči i pošto je bio mrak, nije se baš vidjelo, ali kao da je bila, ne znam kako da opišem, nekako kao neka figura, to jest nešto crno s očima koje svetle. Ja sam se samo okrenula prema sestri i pokrila se dekom preko glave i nekako zaspala sutradan. Sam se cijeli dan osjećala čudno, ali posle mi se to više nije događalo. Ali jednom kad sam spavala u svojoj sobi sam čula čudne zvuke i ne znam odakle. Meni je ovo jako creepy. Kapiram da si iz Hrvatske i da se to desi na hrišćanski Božić, baš je malo onako čudno. Ali oh well, nadam se, eto, dobro je da ti se više takve stvari ne dešavaju. Ovo je bilo 2019. godine. Doživjela sam paralizu sna. Uglavnom, nisam smjela da zatvorim oči jer me je bio strah šta će se desiti ako ih zatvorim. Crna figura mi je izlazila iz ormara, imao sam osjećaj kao da me guši. Imala je kao neki šešir na glavi i nije imao lice, samo velike ruke sa noktima.
Gledao sam kako me je gušio i kako me udarao po nogama, ali sam se odjednom cimno i bolele su me noge i vrat i teško sam disao sutra ujutro. Sam ispričao to s mojima, na vratu sam imao grabotinu, a na nogama sam imao masnice. Mama i tata mi nisu odmah poverovali dok im nisam pokazao masnice i grabotinu. Tad su se malo uplašili i od tad više nikad ne spavam na leđima. Inače, puno te volim i pratim stalno tvoje videe. Hvala ti puno, Aleksa. Uglavnom, jako creepy. Meni lično, moj burazer je imao jedno iskustvo i mnogo bi bilo cool da on to može da vam ispriča, ali on jednostavno neće da se snima i poštujem to. Tako da, kad završim sa serijom svojih paranormalnih iskustava, definitivno ću pomenuti i njegovo, zato što mi je to rođeni brat i bukvalno je ono moja krv i nešto mu se jako slično ovome desilo. Samo što je bilo baš onako bolesno i što sam i ja prisustvovala tome i baš je onako jezivo. Ali uglavnom to kad imaš takvu grebotine od nečega ili te nešto guši, mnogo je creepy, brate. Hej, imam jednu priču za tvoj serijal na YouTube-u. Naime, pošto živim sam na selu, blizu sam šume, ostao sam sam kod kuće, jer ima dosta ovaca i morao sam da ih nahranim i napojim. Nakon što sam završio to, seo sam ispred kuće i gledao zalazak sunca. Drug me zvao da dođem, krenuo sam, bio je mrak, bila je zima, nisam imao strah od mraka. Prolazeći kroz šumu, osjetio sam jako čudnu energiju, pošto se tu pre 20 godina desilo jako bizarno ubistvo. Neka žena je ubila svog muža, isekla skroz, ispakovala u kesi, bacila ga. U glavi mi je bilo da se tripujem, odjedno sam čuo bolno jecanje. Prepao sam se opasno. Izvinjam se zbog nekih grešaka u pisanju, retko kad plačam, ali kad se setim toga, ja se tresem i plačem. Bukvalno i ja se tresem posle ove priče, baš i creepy. Meni se nešto desilo što je po meni jezivo i dan danas se sećam tog događaja. Imala sam 6 godina i ja i moja porodica smo tad vrlo često posjećivali moju baku. I jedno veče, kad smo se spremali da spavamo, ja sam ušla u sobu i pogledala kroz prozor. Bio otvoren i gledala sam zvezde, a u tom trenutku sam čula kako mi se smeje, to mi se činilo kao neko zlo. I od tad se jako plašim da spavam u toj sobi. Za sad sam ovo rekla svojim prijateljima, ali mi oni ne veruju. Ili naprave sprnju od toga, ali ne shvati koliko mi je teško samo kada se setim toga. To bi bilo to što se tiče paranormalnih iskustava za ovaj klip. Dosta iskustava ima još, ali jednostavno predugo će da traje klip. Tako da zbog toga to ostavljam za neki naredni deo. Hvala svima koji ste pogledali video do kraja. Obavezno bacite subscribe da postanete spiler ukoliko su vam se svidjela paranormalna iskustva drugih ljudi, a mi se vidimo uskoro u nekom od narednih klipova.